Kakvi su naši ljudi tamo? I vidio sam da si imao prilike dosta da ih upoznaš. Jel se drže zajedno ili su ono kao ovde gledaju samo svoje posla? E, gleda svako svoja posla, posvađani, niko nikog ne voli, svi se mrze između sebe, podeljeni, mnogo ljudi nema kontakta jedno s drugima, dosta ljudi, problem je što su oni razbacani, osim Šenžena, gde postoji jako koherentna srpska zajednica, da ima, ne znam, 4000 Srba, da se oni druže i to, ostali Srbi po Kini su mnogo razbacani, na velikoj teritoriji. I onda to, i da hoće, ne mogu da se viđaju, jednostavno, toliko je velik Peking, toliko ljudi rade, da je, recimo, kad imao sam drugara tamo nekog, koji isto vreme, iz Beograda je ovde, ali isto vreme je bio kad sam i ja bio tamo, i kad treba da se vidim sa njim, nije to kao u Beogradu, zovem ga, e, hoću za pola sata na kafu, hoću, nego ja njega kontaktiram u nedelju uveče. Pa kad ćemo da se vidimo, hoće sredu ili četvrtak, on kaže, sreda, posle podne, mislim da bi imao vremena, on kaže, važi, i onda 3 dana unapred se dogovorimo samo da bi se videli. Ono, jer on, ne znam, živi na nekom skroz tamo drugom kraju Pekinga, negde 50 km od Pekinga. Ne znam, ja radim, on radi, onda jednostavno naš. Sreo sam tamo izuzetne ljude, stvarno ima divnih Srba tamo, a ima idiota, ali to je svugde, u svakoj populaciji, jednostavno ima i okej ljudi, ima i... Sreo sam stvarno, ima tamo divnih naših ljudi, ljudi koji rade, koji su jako fini, koji se i lepo uklopili tamo. Ima ljudi tamo naši koji su otišli tamo samo da prave probleme, da jednostavno ne znaju ni sami zašto su tamo, ali komplikovano je.